If you can see, hear, taste, or smell something, does that make it real? Zaustavljanje razvoja veštačke inteligencije. I predstavljaš veštačku inteligenciju da ti treba još podelimo te uloge i da zajedno budemo da se tako zove. Da iskoristimo veštačku inteligenciju kako bi napredili naše poslovanje. Ali i dalje postoji ljudski faktor koji je tu da interveniše. A taj tekst koji je generisan chatbotom, ali mu suština.